Maja Marinković zabranila je svom dečku Bilalu da pije alkohol, a on je na sve načine pokušavao da ipak dobije dozvolu od nje za to. Anita bolesnica sve vreme gledala u nas, rekla je Maja, nemoj me ujedati, nemoj me ni štipati, ubiću te, rekao je Bilal. Koliko imaš piva, možemo da pijemo zajedno, upitao je Sauer Bilala. Znači pićeš večeras, jesi li rekao da nećeš da piješ, kazala je Maja. Majo, piću, nemoj mi praviti scene, neću povraćati, neću praviti haos, volim žurku, rekao je Bilal. Neću da ostaješ zadnji, ne volim taj alkohol, piješ non stop, govorila je Maja. Za još vesti o zadrugarima, pratite kanal Centar dešavanja.